Evo vidite, ovo je to što tražimo. Znači, raspalo lišće i granje i plodovi. Evo, pogledajte, samo pomerite ovo, pogledajte koliko to nađu vreme. Bukvalno s rukom možete da ga iskopate koliko je rastresito. Izuzetna zemlja, izuzetna. Ništa, tovarim sad sve ovako. Ja sam razmišljao da stavim neku dasku, pa da se preko te daske popnem direktno do točka, pa da onda istresam. Mada bi to mogo da uradim i sad na neki način. Mislim, verovatno da bih. Moraću lopatom. Sipao sam jedna kolica, eto, da vidim prvo kako će to da izvuče, zato što kad sam ja probao ručno kolice da izvučem do gore, nisam uspeo. Pa eto, značilo bi mi da prevezem i jedna kolica. Gori ostalo otvoreno. Drugu.
kiperka. Oba. Sreće pa imamo ovu kiperku, prikolicu. Sad. Da podbočim ovako, dok ja počistim tamo.